Moj sljedeći gost za svoj život kaže da liči na filmski scenariju. Njegova porodica ima slovenačko, italijansko i nemačko poreklo i poznata je po uspehu u fudbalu. Međutim, kod njega su prevladali ljubav i talenat za muziku i poeziju. Ljubavne pesme piše od svoje 15. godine, kada je odlučio da se povuče iz javnog života, kao destinaciju života i rada odabrao je Holandiju, Amsterdam. Proputovao je sve kontinente, ali mu je, kako kaže, Jugoslavija ostala u srcu. Sada ga ponovo srećemo i na 60. Beogradskom sajmu knjiga sa novim romanom, neobičnim, kao što i sam autor, Čipka i čokolada. Reč je o piscu Stanku Holceru, koji je moj gost. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošao, Stanko. E, hvala. Da, ali tu i Danijela Božičković-Radulović. Dobro jutro i vama, Danijela. Dobro jutro. E, ja sam negde na centralno mesto stavila Stanka, s obzirom da je on tako negde... Tako i treba. Da, ali Danijela je također ništa manje važna u celoj priči, s obzirom da je ona jedan od ukupno tri autora novog romana Čipka i čokolada. Tako. Tako je, vrlo zanimljivo. Ali pre ovog novog romana malo bih se osvrnula na tvoj pređašnji rad i tvoje romane. Ljubav je nikad dosta. Ljubav je večito nepresušna tema i dalje se traga za njom, ali je nepresušna tema u svim tvojim romanima dosadašnjim i u tvojoj poeziji. I večito nam šalješ tu poruku neku, Stanko, da li bez obzira na sva iskustva u životu, bez obzira na sva razočaranja, treba verovati u ljubav? Ja uvijek verujem u ljubav, to je prva stvar. A nije samo ljubav u dvoje. Ljubav je sve što nas spaja, kod prijateljstvo, kod recimo familija i tako dalje. Tako da to je razne tema... Razne su vrste ljubavi. Ja, razne su vrste ljubavi, tako da je to tema uvijek... Nepresušna. Tako. Jeste, ali si isto tako rekao da pisati o ljubavi nije ni malo lako. Ne, zašto? Nije. Jeli, ne možeš pisati ono šta ne osjećaš prema tomu. Pa onda kad nešto osjetiš, onda možeš to da pišeš. Tako da sam ja jedan veliki, ono, kad osjećam nešto baš iz srca, onda to pišem. Onda to pišeš, ali i deliš naširoko po društvenim mrežama i što mnogi, mnogi tvoji, ne samo fanovi i obožavaci, već prosto ljudi vrlo lako prihvataju i dele dalje. Što znači da tvoje misli i o ljubavi i sve ono što izjavljuješ i tekako ima odjeka u javnosti. Pa ima, da. Ima jako. Međutim, ja to nekako na svoj način, da bi svi razumeli to poruku, pišem. Tako da može svaki da razume to ljubav. Hiljadu poruka dobijem u inboxe pa kaže da li je to moguće. Pa ja kažem uvijek je to moguće. Uvijek je moguće, ja vjerujem to i sad da li smo se razočarali preko sutra, sutra, bilo kako, ali za godinu dana, za 10 godina, ali idemo dalje. Idemo dalje, naravno. Da. Koga nema, može se brez njega, ja uvijek tako, tako kažem. Tako je, vera nas ne napušta, da, sigurno, da. Sigurno. Danijela, šta vi kažete na ovo? Je li lako ili nije pisati o ljubavi? Meni je sjajna ova priča o ljubavi i sve ovo što naš Stanko kaže, apsolutno se slažem. Znači, ljubav je ljubav na svim jezicima i među svim ljudima i upravo to ne samo između dva bića, nego sve ono što nas okružuje, sve naš, što nas spaja, nije slučajno, kao što slučajnosti u životu, ubeđena sam, ne postoje da je Stanko baš treći autor ove knjige, a divno je pisati o ljubavi jer je divno doživljavati i osjećati ljubav. Naravno. Tvoja prva knjiga poezije Nek živi ljubav koju si posvetio majici, ali i svim ženama sveta, kako si rekao, i tu smo mogli da vidimo, ali u tvojim kasnijim romanima i knjigama, da uvek ženi daješ posebno mesto, uvek je stavljaš na jedan poseban pijedestal sa svim njenim osjećanjima i emocijama, ali kakve su reakcije tih istih žena nakon pročitanih tvojih knjiga? Pretpostavljam da imaš tu povratnu informaciju. Kako reaguju? Pozitivno. Pozitivno, naravno. Da, pozitivno, ali ovako na ulici kad dođem u Beograd ili u Hrvatsku i tako dalje, oni su bile, ne može da veruje da je jedan muškarac može toliko da piše, da li je to pravi muškarac, da li je to neko iza toga stoji, međutim to sve ja pišem. To sve ti pišeš. E, nadovezit ću se na to, izvinjam se Danijela, ali prosto moram da se nadovežem sa tvojim prethodnim romanom Na korak od Evinog praga. Između ostalo, kad si napisao da su najlepše žene ujedno i najtužnije ili najnesrećnije, e, upravo sve to ukazuje na to da izuzetno poznaješ psihologiju žene. Pa naravno, ja sam 15 godina već počeo da se bavim javnim životom,
I naravno, kroz 15 godina sam startao sa tim i sve do dan danas upoznao sve te razne žene, raznih sveta, gdje sam putovao. I onda sam ja to, recimo na kafici, ono, slušam... Slušaš, upiješ, posle beležiš? Ne, nisam, nego to mi je sve bilo u glavi. A u glavi. I onda sam to sve dao na papir i napisao to šta ja mislim. I dopalo se danas ženama, da. A šta muškarci kažu na ovo? Jeste vi, Danijela, malo osluškivali, recimo, pošto i muškarci čitaju knjige ove, jel da? Da. Čitaju? Čitaju muškarci knjige. Ja se inače bavim tim poslom koji je povezan sa knjigama i kulturom. Radim u biblioteci, direktor sam biblioteki u Petrovcu na Mlavi, tako da sam i Stanka Holcera upoznala pre dve godine kada nam je tako divno gostovao i bila je to, sigurna sam, jedna od najlepših promocija koje smo organizovali. Kada smo pisala ovu knjigu, moja koleginica Antileta Živković, koja je isto član Udruženja književnika Srbije kao i ja, i pisale smo je o nekim najvažnijim životnim temama, kao što su ljubav, zaljubljivanje, erotika, znači sve ono što čini naš život životom, prijateljstvo, rodbinske veze, majčinstvo, sve ono što je suštinski važno. Onda smo u jednom trenutku uplašili smo se da to ne dobije neku drugu konotaciju koju nismo želeli i trebao nam je jedan muški glas, jedno muško mišljenje, jedan muški mozak, jer koliko god želimo da budemo ravnopravne, a čini mi se da smo ostvarile tu ravnopravnost, sa pravim muškarcima naravno, činjenica je da su muški i ženski mozak drugačiji i da se razlikuju. I onda smo tragale ko bi to mogao da bude i došli smo do Stanka Holcera. Dakle, vi ste inicirali celu ovu priču. Da se tri autora nađu. Kako izgleda kada tri pisca pišu jedan roman? To je jedinstveno. Ja mislim, iz poštovanja prema Stanku, mi smo ga pozvali da gostuje na našem Eurokrem ili duo varijanti, pošto smo pisali kao Plavuša i Crnka, iz ugla Plavuše i Crnke, da vidimo da li su predrasude samo predrasude ili ima tu istine. A da li ima ili nema, pa vidjet će svaki čitalac koji pročita Čipku i čokoladu. Stanko je vrlo rado to dočekao, zato što jeste tema, kao što sam reče, njemu bliska. Kako je njemu sada između Plavuše i Crnke, ne bi znala, mislim da mu nije lako, ali je jako lepo. Nije mu bilo lako, ali je lepo iskustvo, Stanko. Pa da, naš dogovor je bio, kao ona me zvala, da li bi pozvala, da li bi baš gostovao. Međutim, ja sam prihvatio, ja kažem, nemojte mi cijele knjige da mi pošaljete, nego pitanje, kao da odgovaram, pa da vidim na temu. Ja sam rekao, trebam jedno 10 dana da odgovorim. Međutim, tad sam imao jako dobro inspiraciju i sam počeo odmah da pišem, nakon 2-3 dana sam im poslao po e-mailu i... I tako nastade Čipka i čokolada. Da. A kako si rekao, za ovu knjigu biće zainteresovan ceo Balkan? Šta to znači? Ceo Balkan već sad je trenutno. Imamo dobro izdavačku kuću, Art, koja će biti pokrita, naravno, i Hrvatska, i Bosna, i tako dalje. I koliko sad vidim na svih mrežama, i telefonama, i novinarima, ogromni s Hrvatske me zove, kad će ta knjiga da starta. Kad će da startuje, dobro, a za kad je zakazano druženje sa čitaocima i sa publikom na sajmu, s obzirom da se predstavljate i na aktuelnom 60. sajmu? Danas, subota i nedelja. Danas, subota i nedelja, dakle, sa čitaocima na 60. Beogradskom sajmu knjiga. Hoćemo li još malo da približimo tematiku gledaocima? Hoćemo, naravno, sa velikim zadovoljstvom. Ja bih samo da, evo, dopunim, danas je četvrtak, sutra u petak imamo dve promocije na sajmu i u subotu i nedelju smo, družimo se sa čitaocima na Arte štandu u hali 1, a inače organizujemo promociju u Beogradu 13. novembra, petak 13. Izvinjavam se, stajemo. Ajmo odavde ponovo. Ovo emitujemo sutra. Ne, ti si rekao dobro. Da, nisam znala. Izvini, treba neku knjigu da postavimo. Nismo knjige postavili. Knjige možemo posle da snimimo, nakradno, to nije problem. Ali, znači, govorite danas, pošto ovo emitujemo sutra u jutarnjem, nema veze. Sve je okej, samo ćete krenuti. Možemo krenemo od gošće? Dobro. Znači, samo krenete s tim promocijima danas. Danas je petak. Danas je petak, dobro. Ajmo. Dakle, knjigu promovišemo danas na sajmu u Hali 1, na Arte štandu, kod Mitje Jakšića, našeg izdavača. A promociju imamo
i u subotu i u nedelju na sajmu, a evo možda je prilika da kažem da veliku promociju organizujemo u Beogradu 13. novembra, petak 13. Šta znači velika promocija? Pa znači da će biti onako, na sajmu je to opet ograničeno i mestom i prostorom, tako da ovaj bit će mnogo više ljudi. Dobro, moram još nešto da vas pitam, pošto je izuzetno lep naziv romana, čija je ideja? Čipke i čokolade. Naša. Zajednička. Našeg trojica, da. Vašeg tima, jel da? Da, da, dogovarali smo se o svemu i ta saradnja nam je zajedna, saradnja ili suradnja, kako god, nam je jako, jako dobra i ja sam prezadovoljna. Moram da kažem, za petak 13. Bit će nam gost Fran Lasić i doktor Igi. Aha, dobro, i to je važno istaći, dakle i ovi umetnici, je li u pripremi nešto novo? Je pripremam novi roman. No, upravo to, da. Znači, krčka se novi roman. Da, na hodnice Jelene duše. Kako na hodnice? Jelene duše. A kad možemo da očekujemo? Pa ja mislim 2016. Sljedeće godine. Sljedeće godine. Tema ljubav. Ljubav. Naravno, naravno. Brez toga se ne može da se živi. Dobro, u svakom slučaju družimo se sa vama na sajmu knjiga. Vama hvala mnogo na današnjem gostovanju i na ovoj mini promociji, da tako kažem, čipke i čokolade u našem jutarnjem programu. A vidimo se i sa novim romanom, Stanko. Hvala. 2016. Hvala mnogo. Hvala. Posle ove lepe priče o ljubavi, mi idemo dalje sa našim programom.